Ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem klipu, znači, imam da vam pokažem nešto što će vas oduševiti. Znači, ostavit će vas bez teksta. Znači, Čenta 6. januara na Badnje veče je izgledala fenomenalno. Znači, vatrometi, bilo je veliki broj ljudi se organizovao i napravio je oko cele porte vatromete, znači. Organizovali su dron. Sa dronom su snimili iz visine kako je to izgledalo. Sada, ja nisam mogao da... Nisam znao da će biti takva organizacija da idem da vam snimim uživo. Znači, krivo mi je baš sad... Čuo sam od kuće kako puca, ali nisam video šta je kako. Kada sam video, onda oduševio sam se, morao sam da snimim ovaj klip da vam pokažem na što je to izgledalo. Vi sad pogledajte taj klip i vidimo se opet posle njega. Moguće je loš kvalitet snimka zato što prebacivao sam te snimkove i onda izgubio kvalitet na prilikom prebacivanja na društvenim mrežama. Tako da pogledajte sad taj klip. Ćao! Ljudi, ste vidjeli vi na što je to izgledalo? Znači, sad idemo do te lokacije da vam pokažem gdje se to dešavalo, gdje je to bilo. Sad ćemo da idemo, sad ću da se obučem. Evo mi je jakna, oblačim jaknu i idemo. Znači, idemo da vam pokažem znači, tu lokaciju, znači gdje su prstali ti vatrometi i možda ću vam pokazati, možda ima ostatak. Vatrometa, da vidite koji je vatromet u pitanju. Sad se oblačim pa krećemo. Onda snimim 2 minuta tamo i vraćam se nazad. Znači, sve za lepši klip. Lajkujte, vidimo se posle. Ljudi, evo me na onoj lokaciji što sam vam rekao. Sada, oko, evo je porta. Evo je porta, sada, oko cele porte su bili poređani vatrometi. Oko cele porte. Organizovali su se ljudi, upalili su znači redom sve vatromete, znači bilo je mnogo ljudi, koliko je vatrometa bilo toliko i ljudi, mogli ste da vidite na snimku. Kad je to krenulo da puca, znači ljudi su, puno je bilo porta, sve i odavde. Znači samo da vidim, da mogu da vam nađem neki dokaz, da vam pokažem koji vatromet je bio pitanje. Ako nisu bacili. Evo ga. Evo vidite. Ljudi su bacili, evo sad. Vidite gdje ostavljaju smeće, znači vidite ovo, smeće je svugdje. Ovu čentu bi trebalo 1000 ljudi da očiste, da dovedu u red. Evo vidite, sve smeće bačeno. Ništa nije održavano. Evo vidite portu. Sve okolo je znači bilo vatrometi, znači svugdje je smeće, to me neće više ni da pričam, vidjeli ste sada. Onaj vatromet je bio u pitanju, mislim, ti vatrometi su bili u pitanju, ali bilo ih je mnogo. Tako da, pokazao sam vam i to. Ja se nadam da vam se svidio video. Idemo sada pravac nazad u sobu.
Ljudi, evo sada sam došao. Videli ste našto, našto je izgledalo, videli ste, našli smo onaj vatromet. Tužno je, znači ljudi uzmu tako i pobacuju smeće okolo, a ste, videli ste gde je kanta? Kanta je bila 5 metara od te kutije. Ali šta ja to mogu da uradim? Ja samo mogu ovim videom da poručim ljudima da brinu o svojoj životnoj sredini. Znači, videli ste to. A sad, nije to sve. Dual Manager je spremio još nešto. Dual Manager je spremio sa drona. Znači, isto je dron u pitanju. Nabavio sam snimak, mislim, nije moj snimak, zato i kažem. Nabavio sam snimak. Isto izgubio na kvalitetu, jer sam ga prebacivao preko Messengera i ovo ono. Izgubio je kvalitet, možda će vam biti lošiji snimak i manji na ekranu, ali vidjet će se jasno. Znači, dva jezera. Videli ste prethodne klipove kada sam bio išao na jezero, kada sam pričao mit o velikom jezeru i drugi klip kada sam vam pokazao malo jezero, kako je nastalo i to sve. Ako niste pogledali, obavezno pogledajte ta dva videa. Imat ćete na završetku ovog klipa. Iz visine vidi se ogromna razlika koliko je veliko jezero veće od ovog malog. Taj klip je kratak, ali nema veze. Bar se jasno vidi, bar nešto, znači. Uspeo sam da nađem, da vam pokažem, da vam ulepšam ovaj videoklip. Za završnicu ovog klipa, pogledajte ga. Idemo sad u taj video i vraćamo se opet ovamo. Ćao! Ljudi, vidjeli ste, jeste kratak, ali je prelep. Mislim, lepo se vidi, sve je jasno. Kolika su jezera u pitanju. Iz visine se sve vidi, ako se sa zemlje ne vidi. I to bi bilo to. Da, hteo bih da pozdravim jednog čovjeka, Stefana Blagojevića. Da pozdravim. Tražio je pozdrave. I da mu se zahvalim na reklami što mi je dao na Instagramu. Ovim putem želim da pozdravim, znači, sve fanove koje me podržavaju, znači ljude koji podržavaju i koji cene trud i rad moj na kanalu Dule Manager. Vidite, staje, na desktopu mi je ova slika, Dule Manager, kao i na YouTube-u. I to je to, ljudi, nećemo odustati, snimamo i dalje najbolje klipove. Uz vas sam, vi ste uz mene i to je to. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu dušanđorić.98, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Voli vas vaš menadžer, a do sljedećeg klipa, ćao!